Kaže, svi se prozori tvori, nigdje žive duše na ulici. Šta je, kaže, ide turska vojska zarobljena. Koji su ih vadili oči. Djeci. To je propaganda bila tada, ja. I bojalo se. I onda, posle, on bio kola vozio, on je vozio sa stražarom kola hranom, šta ja znam, za zarobljenike. I kaže, djeca dođi, pa nas svaku u rukama da vidi jesmo li bića neka van ljudska. Ali kad saznali, kaže, to je sasvim bilo drugačije. Ljudi se i ženili to. Mađarce dovodili. Eto, to ti je to što sam čuo od oca. A iz koje familije ste vi? Pezić. Pezić.